I pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu Minecrafta na kanalu Ivan i Boris Cool Games. Danas ćemo igrati Hunger Games na Mineplex-u. I da počnemo. I ovdje je u 5 igrača, 7 sad. 13, sad će brzo to da počne. I evo, ja sam pomišljao da je onaj lik Bloodmaster, ali posle kad sam mu vidio cijelo telo ipak nije. Šta je to, bilo bi bolje da je Bloodmaster. 9, 8. Za 5 sekundi počinjemo igru. 24 igrača. A ćemo odigrati 2 partije. Eno ga taj lik za koga sam mišljao da je Bloodmaster. Ubit ćemo te, znaš? Ne promećuje me čovjek. Dobili smo Kid Beastmaster Sword. Beži dalje, nećemo da im pokazati. Ovo sam bacio sad bez veze. To mi ne treba. Mislim ako naiđemo na enchanting table, onda aj. Beži lik! Juri ga vuče! Pocepaj ga! Pocepaj ga! Je! Drži! Lik ima stone sword, ubit će me! Trči gore. I ubija nas. Idemo na drugu rundu. Druga runda. Ovdje, evo ga tamo, Hunger Games. Ajmo Hunger Games, javljamo se. Neko izvuko nešto baš dobro treba. Koliko se čuje, ovaj lik je dobio nešto svetski. Evo ga, 10 igrača, 15. To se brzo menja. Uzimamo Beastmaster, najbolji kit na svijetu, pošto nam on pomaže vuk i onda ih ujeda tamo i ne može. Vidi ga, nisi pravi daki, vidi kako su ti ruke. Nisi pravi daki. Sram te bilo koristiš neke gluposti. Ti, u crvenoj jakni. Tebe ću da razbijem prvo. Evo ga taj lik, njega ćemo da radimo. Trči na centar. Centar. Kako ovaj lik se teleportao, ovo je haker. Uzem mi sekiricu, begaj. Uzeo nam čovjek ladno drvenu sekiru. Nije to nešto, ali kad na početku ti je to vredi. Jer samo da ne sretnemo nekog lika koji ima opasno oružje i da nas zakolje. Tu je onaj lik sa drvenom, sa kamenom sekirom. Pardon. Beži od mene! Promašio me cijelog. Kako mašeš toliko dječaka? Ćemo da probamo da se popnemo. A da nas niko ne primeti, popni se vrviše, šta ti je. Beži gore. U ovoj partiji ćemo probati onaj challenge da kada ubijemo lika uđemo u opcije i promenimo sliku. I onda šta nam padne, padne. Uđi u ovu kućiću. Vuče, nemoj da me otkrivaš. Da. Lik ima stone sword. Beži dalje. Beži dalje od mene. Beži. Nisam ja ništa lik. Ja sam samo običan dečak koji nema oružje. Sad ćemo ga mrti. Beži od mene! Pola srca. Nema šanse od ovog lika da pobegnemo. Evo, promijenit ćemo odmah u options. Stop! Wow. Sjajno. Stvarno sjajno. Vidi ovo sad mutno. Ne mogu da vidim ni prst. Uzmi, ajde. 17.
20 igrača. Kreće da znam na pamet gde nam je kit, inače ništa ne bih video. Vidi kako je ovo buđevo sve. A vidi ovaj okvir ko da smo u televiziji nekoj. Bravo, da li si ti neki stil? Kači ovdje u vodu. Plivaj. I padi dole. Ne vidim ništa. Trči na centar. Centar. Sad ja vidim pomalo nešto. Furlikove. Neki lik se obrušio na mene. Nemojte na mene, ja ne vidim ništa. Ovaj challenge je mnogo težak. Ovaj challenge možete vidjeti i na kanalu King of Fail Show, Bloodmaster. Oni su isto pokušavali ovako da pobede. Auć. Padam sa velike visine što mi nije pametno. Trči negdje da nađeš nešto. Ovo kuća, ovo ulaz, ne ovo je drvo. Ajde, nađi neki ulaz u kuću, molim te. Gde su vratovi kuće? Ovo kuća nema vrata. Evo. Vuče, ti me čekaš već u kući. Evo, 3 vrata da zatvorimo. Da budemo sigurni da niko ne uđe. A šta je ovo sad, neki podrum? Ajde, silazi u podrum. Šta je ovo? Okej, ja mislim da sam upao u labirint. Neko se ovdje kiluje. Ček sad, da li smijem da se popnem? Vuče, jel ima nekoga? Kaži ako vidiš nekoga. Nema nigdje česta. Obišao sam cijelu kuću, a česta nigdje. Ovo nije moguće. Mada vjerovatno i ima čestova, ali ja kroz ovu mutnju ovdje ne vidim ništa. Nemojte zameriti ako sam propustio neki čest. Stvarno težak challenge. Čak i čujem neki plamen. Jedi tortu. Torta. Neko prodavao tortu na sred ulice i ostavio mi je celu. Hvala čoveče. Evo ovo čest. Pa da, neko je već lutao čest dok sam se ja zezao po kući. Yeah, fishing rod. Beži. Vidi, nisam vidio ni lika kad mi prišao. To je sve zbog ovog mutnjila. Plaši se. Šta me štrecaš? Beži! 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 Beži, jedi tortu tamo! Jedi tortu! Jedi tortu! Ko ti je rekao da me ljubiš, jedi tortu! Jedi tortu! Nije pojeo to. A mi smo takvi. Ajde bre, izađi. Molim te. Vratio mi. Options. Super screen. Ok, normalno, pošto je normalno nije zanimljivo, tako da ćemo ponovo options. I stop! Da. Kao što sam i mislila. Ne, meni uvijek mora najgore da padne. I ponovo likovi dobijaju strašne stvari. Sada sam okrenut na opačke. Stvarno? Da li može gore od ovoga? Čekaj malo, ne mogu se... Čekaj, ako pomerim miš na dole, idem... Ako pomerim na gore, gledam nebo, na dole gledam pod. Ok, to sam shvatio. Ali... Ne mogu se snađem. Ja sam lik na opačke. Šta? Ćao! Ćao! Ja sam lik na opačke. Ok, ja ne znam da ću moći preživjeti ni u centar da odem. Ajde, trči! Uzmi taj čest! Uzmi to, hold! Čekaj, gdje to trčiš? Trči gore u stepenice. Neki lik je iza mene.
Čekaj, polako, vuče, ne stvaraj se odmah. Gde sam ja? Gde sam ja? Čekaj, ne, gde sam ja? Ja hodam po nečemu. Što ne vidim šta je. Aha, ja hodam gore po plafonu. Mislim, ne hodam po plafonu. Uzmi taj chest. Uzmi taj chest. Ok, ja ne mogu da uzmem chest. Ovo je mapa je zalagovala, pa ne mogu da uzmem chest, ali nema veze, mi imamo najveće oružje. Gold! Gold je... A, vidi chest! Kako je ovo ekstra? Kako ja da siđem do tog chest? Pa daj, ja sam na krovu. Mislim, ja sam... Nemoj, nemoj. Nemoj to da radiš. Beži! Beži! Beži dalje. Ok, ovo nije. Ovo nije trebalo da se desi. Nemoj da me juriš! Jej, mi plijamo na opačke. Dalje mogu da bude gore. Ja ne vidim bukvalno ništa. Ok, stižemo do broda, to nije dobro. Ću se zakucati u brod, neću moći da bijem lika. Da nas prati, uprati nas. Nemoj da koristiš fishing rod na mene. Tupađio. Ne smiješ što radiš. To je protivzakonito. Šta je bro, pod vodom? A nije pod vodom, sve ja mislim da je pod vodom. U stvari, ja se krećem na patike. Šta je ono neka statua? Beži dalje od statue. Valjda će lik da se nekako... Pobegni od lika. Pobegni, pobegni, pobegni. Sad ćemo da ga bijem. A ću te bijem goldom. I ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se da ste uživjeli. I vidimo se ponovo u sljedećoj epizodi. Ćao!